Kada govorimo o adolescentima, to već poprima neke druge mere, zato što tu prosto čitavo ponašanje adolescenata se menja u odnosu na njihovo detinjstvo i oni sad imaju razne faze, znači tu dokazivanje nekog u društvu, pravljanje nekog kontru neku roditeljima, profesorima, čitavom tom ponašanju. Znači, oni su buntovnici, neće da se uklope u sistem i samim tim određeni broj njih pređe u tu kategoriju nasilnika i onda naravno u celom tom njihovom društvu oni traže najslabiju kariku koju će na neki način da ugroze. Bitno je da pomenem, znači u tom adolescentskom periodu kada pričamo o nasilju i nasilnicima, da smo mi generalno svi imamo neke osobine, da smo svi u životu nekad ili trpeli to nasilje, bili žrtve nasilja, ili smo nasilnici. I mnogo je bitno pričati o tome i osvestiti to. Naš mentalitet i naša kultura generalno je takva da mi imamo dosta oštrih reči koje koristimo. Kod nas su psovke, mislim, neka svakodnevna stvar, čak i na porodičnom nivou. I tako da, sa neke strane, ne možemo to kod nas baš lako ni da definišemo. Možda bi najbolja definicija u našim uslovima bila da mi imamo konkretno nasilje onda kada imamo žrtvu. Znači, kada se neko osjeća kao žrtva, tada je u pitanju nasilje. Što se tiče adolescenata, znači, to sam hteo da kažem, znači, imamo žrtve, imamo nasilnike, ali vrlo je bitno reći da oni koji se priklanjaju samom nasilniku ili ga podržaju, zato što uglavnom iz tog nekog straha od nasilnika, znači velika grupacija, da ne bi oni bili žrtve, oni staju prosto na stranu nasilnika i ugrožavaju tog jednog pojedinca, a takođe i ćutljiva većina, oni koji stoje sa strane i koji uopšte ne reaguju na to što se dešava, i oni upadaju u kategoriju nasilnika. Mislim da je to vrlo bitno osvestiti i generalno kod adolescenata, znači pozvati ih na tu vrstu odgovornosti, da su i oni dužni, ako vide neko nasilje, da reaguju. Način reagovanja, ajde sad konkretno da pričamo, treba da bude što suptilniji, u smislu, znači, ako se sad desi određeno nasilje, vrlo često, na primjer, deca, moramo da im ulijemo tu neku sigurnost, da u slučaju da oni to prijave, ili ako se, da će se lepo reagovati na to, da, znači, ta žrtva koja prijavi određeno nasilje, znači da se ne upire prstom u nju, da ne kaže, e, on je prijavio, ili, znači, nego da to mora sve nekako da se radi onako malo skriveno. Znači, oni moraju da imaju neku osobu, znači u školi, psihologa ili nekog, znači kome će to da prijave, ali to će se držati nekako u anonimnosti, ili ti ljudi koji su ta čutljiva većina koji to prijave, znači ne treba nikada da se sazna ko je to prijavio, znači niti treba direktno taj nasilnik da se napadne i poziva na odgovor, nego treba da se prosto odvoji od čitave te mase i da se sa njim radi onako suptilnije. Mislim, to je u nekom idealnom sistemu kako bi to trebalo da funkcioniše. Koliko se razlikuju načini rada sa nasilnicima, a koliko sa žrtvama, u čemu je razlika? Pa upravo su, načini rada su upravo jedna totalna kontra. Ono što treba raditi sa žrtvama jeste, treba ih osnažiti. Zato što često se nasilnik u stvari hrani strahom, koji opet kod žrtve je vrlo izražen, ali nije realan. Nije realan zato što oni se nikad nisu suprotstavili prosto tom strahu i onda ga u svojoj glavi preveličavaju. Tako da u suštini, a nasilnik se s druge strane hrani strahom, dok god osjeća da je žrtva negde zaplašena i u njegovoj moći, on se ojačava i puni se moć i onda se dalje dokazuje i dalje, znači, to nasilje koje je verbalno može da pređe u fizičko, da bi se on to radi ne iz svoje lične potrebe, nego iz dokazivanja prema drugima, znači, da bi drugi videli koliko je on moćan, koliko je uticajan, koliko je jak. Tako da, u suštini, što se tiče nasilnika, njega treba nekako, da kažemo, spustiti u neku normalu, objasniti mu da nije, treba ga saslušati u suštini. Često imamo mnogo dece koja postaju nasilnici zbog nekih primera koji su možda videli u porodici ili možda ne dobijaju dovoljno pažnje, pa je to neki način na koji oni hoće da se iskažu i često su oni onako satanizovani i samo odstranjeni. Nekako sa njima treba raditi, pričati o tome šta njih tišti, raditi na tome da se preispita to kakvi su oni ljudi, kako bi mogli da budu su
sutra bolji ljudi, možda da se zaobiđe direktno ta tema nasilja, ali da se radi sa njima, da se oni unutrašnje menjaju i da se ne dokazuju, da nemaju potreba da se dokazuju, nego da budu to što jesu. A sa druge strane, što se tiče žrtava, sa njima treba raditi na tom osnaživanju, znači da mi ne možemo njima toliko da pomognemo koliko oni mogu da pomognu sami sebi. Generalno, mislim, imamo situacije isto u našem mentalitetu da roditelji kažu, pa ako nisi sposoban da se izboriš sam za sebe, mislim, onda sedi sam, nemoj ni da se izbori. Znači, da ojačamo ljude da budu sposobni da se izbore sami za sebe. Ne u smislu da vrate istom merom, nego više, mislim, u duhu, mislim, i sad da kažemo da povežemo i religiju, pravoslav i to, okreni drugi obraz. Nekako u smislu da oproste tom nasilniku momentalno, ali da mu daju do znanja da se njega ne plaše na neki način. Mislim, to se nekad vidi u očima, što će njega dalje blokirati, jer njega hrani strah. On ako nema strah da se s njima hrani, on odustaje, on prelazi na sledećeg koji pokazuje strah.